druge strane šanse za crveno-bele, ali ispred Lazovića interveniše Dušan Brković. Korner broj 3. Robert Prosinečki može biti zadovoljan onim što vrlo često pominja, to je posad lopte, to je ono što je njegova želja kada gleda svoj tim na terenu. Ali i dalje nema prave šanse. Novi centar šut, evo ga! Bruno Mezenga strelac. Ako je nekom trebao gol u Crvenoj zvezdi, onda je trebao Mezenga. Kome je upućen ovaj pozdrav, taj sigurno zna. Da vidimo još jednom, ovaj prvi centar šut nije prošao kako treba, onda je dobio Lazović novu priliku. Ovo je bilo jako, jako lepo. Moram priznati da nisam primetio iz prve kako je odreagovao Mezenga, ali sada sve čestitke za ovaj potez, za ovaj predivno. Ovo je predivno i mogu slobodno da kažem jedan od lepših poteza koje smo imali prilike da vidimo na našim stadionima u ovoj sezoni. Jako, jako lepo se snašao Mezenga. Pogledajte još jedan. Uživajte. Sjajno. A dobro, Brazilac je. Tako nešto se od njih i može očekivati. 1-0.